Tražim nešto neobično. Nešto predivno. Nešto čarobno. Raspevani krokodil. Ove godine. Ne brini, vratit ću se. Ako neko pita, reci im da si punjen. Ovako veliki talenat. Dobrodošli u svoj novi dom. Ovo je moj krokodil, Lil. Uvek će biti otkriven. Pesme tima veličanstvenog šoumena. Joše, buđenje, hajde! On nije opasan. On je krokodil! Samo je usamljen, kao ja. Hej, jesi li budan? Ne može da govori, ali ume da peva. Koje izvodi Shawn Mendes. U kući nam je krokodil! Brale, Lil. Nedostajao si mi! Ovo je nemoguće. Imamo krokodila na tavanu. To je bilo baš super. Grad nešto mora da učini. Otkad sam ga upoznao, sve mi se promenilo. Sve je bolje. Ne samo meni, već i tebi. S Lilom u vašem životu. Sakri ga. Moramo da pokažemo ljudima da ne treba da se plaše. Javier Bardem. Constance Wu. I Shawn Mendes kao Lil. U svim jedinicama imamo krokodila na motoru. Lil Krokodil. Samo u bioskopima uskoro.